Dobar dan, pratite Popodne sa Tanjom. Moje ime je Tatjana Grubač i bit ću sa vama do 18 sati. Slučaj devojčice iz Male Krsne koje su fizički napale mlađu drugaricu ponovo je otvorio pitanje vršnjačkog nasilja. Danas o ovoj temi razgovaram sa Biljanom Kikić-Grujić iz Koordinacionog tela i Centra za prevenciju devijantnog ponašanja. Dobar dan i dobrodošli u Popodne sa Tanjom. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo mi po ko zna koji put o vršnjačkom nasilju, ali naravno za to postoji potreba i ovaj posljednji slučaj nekako ponovo pokrenuo to pitanje. Dakle, vidjeli smo devojčice koje su starije godinu dana i koje su napale mlađu drugaricu, za one koje možda nisu pročitali, zato što su joj šiške raspad sistema i zato što ih nervira kao pojava. Da, to nije povod, prosto negdje mi već godinama, svi koji radimo i imamo tu neku komunikaciju sa decom, znamo da šiške ne mogu da budu povod za tako nešto brutalno kao što se desilo. Znači, ne postoji stvarni razlog inače vršnjačkog nasilja. I to je ono što je zaista interesantno i kad razgovaramo sa učenicima i kad ih pitamo dobro, to se desilo. Zbog čega je to? Pa, kao, znate, pa, kao one štreber. Ja vam sad namjerno karikiram i način kako oni to govore. Znači, oni prosto nemaju spreman odgovor da vam kažu zato što je, ne znam, mi je rekla to, to i to ili uradila to i to i to. Znači, prosto, znači, njima možda bude razlog za šikaniranje, pa čak i za ovakav neki slučaj kao što smo sada vidjeli, da prosto nekom šiške ne idu na stranu kako vi, odnosno grupa ta misli da bi trebalo da ima. Mislim da je uzrok mnogo dublji nego što su te same šiške ili bilo koji izgovor koji oni daju. Ono što jeste zaista zabrinjavajuće, da pričamo o deci, znači uzrastu do 14 godina, jer ovde su nasilnice, odnosno devojčice koje su počinjele to nasilje su 8. razred, a žrtva je 7. Tako da pričamo o deci, znači ono što jeste problematično i jeste zabrinjavajuće da se starosna granica počinilaca sve težih dela spušta. I to je ono zaista što nam treba da bude kako Ministarstvo prosvete, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Centru za socijalni rad, svim institucijama koje imaju postupanje i koji se bave decom, treba da bude zaista crna lampica da nešto ne radimo dobro, znači da nešto prosto moramo da radimo drugačije. A da nešto definitivno nije dobro, videli smo iz reakcija roditelja koji nisu osudile to njihovo nasilničko ponašanje, već su bile agresivne i prema majci žrtve. Šta možemo reći o tome? Znate, kultura komunikacije i prosto negde samo odgoj vam govori mnogo više iz samih tih izjava i posle toga se pojavio i na Instagramu njihovo obraćanje uživo, gde prosto možete da primetite da ne postoji nijedan stepen kajanja. A to u stvari jeste problem. Da li će oni da psuju ili da se obraćaju na ovakav ili nakav način roditeljima žrtve je u ovom trenutku manje bitan od onoga što ne postoji kajanje. Znači, ne postoji uopšte svest šta su one uradile ili ono što je možda još gori, što zaista mi je jako strašno i da izgovorim to, da ne postoji uopšte empatija. Ni griža savesti. Znači, apsolutno. Znači, njima je to bilo nešto u odnosu na šta će one kasnije biti popularne i to zaista se tako gleda u tim vršnjačkim grupama, da sve što uradite, što je nedopustivo, kao što je ovaj snimak, vi ste veća faca i veći idol u školi i u sredini gde živite. E, to je u stvari one poremeće vršnjačke grupa, što negde pre 15-20 godina, kad bi se i desilo, mislim, vidite, tuča, odnosno fizičkog nasilja je bilo i bit će. Mislim, i kad smo mi išli u školu je bilo koškanja, tuča, između škola, između učenika u samom razredu. Ali ono što sada jeste zaista veliki problem, to je što pre 15-20 godina su to bila deca koja su bila nepoželjna u društvu, u porodicama, na rođendanima. Danas negde su bile izopštena, znači dato im je do znanja da njihovo ponašanje nije prihvatljivo i da prosto roditelji ne dozvoljavaju drugoj deci da se druže sa takvom decom. Danas je to skroz obrnuto. E, to je u stvari problem. Danas je to poželjen oblik ponašanja. Što je poželjen oblik ponašanja, nego što su počinioci, odnosno učesnici takvih dela su popularni u društvu, u razredu i negde postaju vođe i idoli ostalima. E, to je u stvari problem na što mi treba da obratimo pažnju. To da li će one da komuniciraju sa roditeljima žrtve ovako ili onako, to vam samo govori o negde ličnoj kulturi i o sredini gde su one i odrastale. Ali tu možemo vidjeti i koren takvog ponašanja. Naravno,
Naravno, ali kažem, ono što je još gore, što ne postoji empatija uopšte, niti svest, mislim da ne postoji svest šta je to što su one uradili i koliki je stepen u stvari opasnosti, pa i posljedica koje mogu da proisteknu iz takvog ponašanja. Pa, psiholozi tvrde da kada postoji odsustvo griže savesti, empatije, generalno da su to neki oblici sociopatije ili psihopatije možda čak. Da, mislim, ja sad prosto nisam iz te struke, ne mogu da vam govorim o tom nekom stručnom delu, ali negdje iz iskustva koje imam, zaista možemo da kažemo da je to ponašanje koje zaista zahteva o intervenciju stručnih službi. E, kada smo kod intervencija stručnih službi, dakle, Novi Sad je jedini grad u Srbiji koji ima koordinaciono telo. Koordinaciono telo radi, ako se ne varam, već 5 godina, ili tako? 7. 7 godina. I da vidimo zašto je zaduženo koordinaciono telo. Koordinaciono telo, ja zaista mogu s ponosom da kažem da je naš grad prvi grad u Srbiji koji je formirao koordinaciono telo. Koordinaciono telo je jedno od mera za sprečavanje nasilja koje je usvojila Skupština grada 2013. godine. Osnovni zadatak koordinacionog tela jeste umrežavanje institucija i pojedinaca koji imaju postupanja, preventivno postupanja, znači nad decom i među decom. Šta smo u stvari hteli sa tim? Hteli smo da sisteme kao što je Centar za socijalni rad, kao što je Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo prosvete, odnosno školska uprava, gradska uprava za obrazovanje, da skratimo put protoka informacija kad se nešto desi. Znači da se što brže dođe do informacije, znači prave informacije, i da se što brže, ono što je mnogo bitnije, se postave neke mere koje bi u nekim daljim koracima bile preventivne i da se što pre reši na što manju štetu žrtve koja može da... To se za sada pokazalo zaista jako dobro. Znači, između ostalog, koordinacionog tela u Novom Sadu ima formiranu radnu grupu koordinacionog tela. To je 4 ljudi koji su negde, znači, usko stručno profilisani da rade i postupaju sa decom, predstavnici institucija, koji direktno obilaze škole, znači razgovaraju sa direktorima, razgovaraju sa psihološkom pedagoškom službom škole, koji su to problemi, koji su to moguće opasnosti i moguće zloupotrebe koje se mogu desiti u školi u smislu, recimo na primer, slabo osvetljenje u dvorištu ili kapija koja je polomljena, gde je negde zaista iz izveštaja koje se dostavljaju gradskoj upravi, a oni posle skupštini, se može mnogo brže reagovati nego da sama škola piše zahtev da se pojača osvetljenje, video nadzor ili bilo šta drugo. Znači, zaista smo jako puno uradili u smislu preventivnih aktivnosti, te fizičke preventivne aktivnosti, da se pojača osvetljenje u dvorištu škole, da se postave, recimo, ležeće barijere, odnosno ležeće policajci, takozvani. Znači, ispred škole, da se poprave kapije ulaza, izlaza, znači, unutrašnji video nadzor, spoljašnji video nadzor, znači, te neke tehničke stvari za koje je zadužen grad Novi Sad i iz čijih sredstava se na kraju krajeva to sve i finansira. Tako da, pored toga, te fizičke bezbednosti, takozvane fizičke bezbednosti, mi razgovaramo sa upravom škole, odnosno sa psihološko-pedagoškom službom, koje su to neke potrebe koja škola ima u smislu preventivnih aktivnosti, da su primetili da u poslednje vreme u njihovoj školi je krenulo, recimo, ogovaranje, tračaranje putem društvenih mreža, ili pak da su primetili da se oko škole kreću neki sumnjivi, neki ljudi koji eventualno možda i nude ili već imaju neki kontakt sa rasturanjem psihoaktivnih supstanci. Znači, bukvalno sve probleme, ili recimo pak sama komunikacija roditelja i škole. Znači, svi problemi koje škola ima, a što grad Novi Sad sa svojim institucijama može da ponudi kao pomoć školi, je upravo koordinacionom telu. Znači, negde da skratimo taj put, da mnogo brže se reaguje, znači govorimo o preventivnom reagovanju, da se negde pomogne školi, upravi škole, deci pa i roditeljima, kako bi te neke probleme ili pak početak devijacija sprečali što pre. To je ono kada je u pitanju prevencija. Kada se slučaj neki već desi, kada se desi slučaj nasilja, postoji tačan protokol, je li tako, o tome šta je na kom stadiju, šta je hoškanje, šta je vređanje, šta je fizički obračun, dakle, to sve postoji, sve je definisano, što mi nismo imali pre 15-20 godina. I kada onda reaguje škola, kada reaguje koordinaciono telo, kada reaguje policija? Da, koordinaciono telo nije nadzorni organ, znači nije inspekcijski organ.
Koordinacijalno telo je skupštinsko telo koje je savjetodavno. Znači, koordinacijalno telo ne može da kontroliše postupanja u smislu da li je škola postupala po tim protokolima. Ali škola vas zove za pomoć, je li tako? Da, ali koordinacijalno telo usmerava. Znači, savjetuje, odnosno pruža pomoć školi u smislu, ako škola nije sigurna koji je nivo nasilja u pitanju i kako da se postupa, upravo predstavnici koordinacijalnog tela, koji i jesu predstavnici, kažem, ponovo institucija koje su nadležne za postupanje, će dati savjet na kom nivou da se postupa i šta je to što bi trebalo škola da uradi. Znači, koordinacijalno telo nije inspekcijski organ, savjetodavni organ koji je prosto tu samo da pomogne školi u nekim nedoumicama ako postoje. A koliko su škole sad snađene, koliko su direktori škola se dobro snašli kada je u pitanju to vršnjačko nasilje i kako oni reaguju? Da li oni to sad možda malo i sakrivaju zbog imidža škole ili reaguju onako kako bi trebalo? Vršnjačko nasilje, prosto ne možemo nikad biti pripremljeni na njega. To vam govorim iz prostog razloga, znači ja sam neko ko ispred Centra za prevenciju i sad koordinacionog tela zaista jako dugo radi u tim preventivnim nekim aktivnostima sa školama, sa učenicima, sa roditeljima, ne možemo nikad biti spremni na tako nešto. Iz prostog razloga što i sami vidimo da je stepen surovosti koji se pojavljuje kada govorimo o nasilju, znači nad decom i među decom, i zaista sve gori. Škole imaju pokriveno protokole, bukvalno sve korake postupanja u slučaju da se desi neki od oblika nasilja i zlostavljanja. Znači, u odnosu na težinu, učestalost i ostale neke još faktore, škola određuje da li je to nasilje na prvom, drugom ili trećem nivou. Šta je razlika? Na prva dva nivoa postupa škola u okviru svojih nadležnosti, a na trećem nivou uključuje se spoljašnja, takozvana spoljašnja zaštitna mreža, a to je MUP, Centar za socijalni rad, Dom zdravlja. Znači, škola može i na drugom nivou da savjetodavno, da se prosto negde posavetuje sa učesnicima trećeg nivoa nasilja, ako misli da će to imati više efekta na rešavanje tog nekog problema. Znači, nije isključivo da škola, ako rešava na prvom nivou, ne može da konsultuje te neke institucije koje će, zaista koje su tu, da pomognu da se to nešto ili spreči, ili pak da se ublaže posledice ako je to već nešto nastalo. Šta su prva dva nivoa? Znači, ono što, sam da objasnimo, znači, ono što jeste negde da nam se čini da škole zataškavaju. I mi kad smo počeli da radimo kao koordinacijalno telo, smo negde i razgovarali sa direktorima škola, na aktivu direktora škola, da škola u izveštaju ne može da kaže, mislim prosto da nema ni jednog slučaja nasilja. Prosto to je teško poverovati. Znači, ono što zaista treba da shvatimo da ako pričamo o nekom broju, o određenom broju nasilja u jednoj školi ili u našem gradu, samo nam govori da smo mi neko ko se bavi tim problemima, da kažemo da imam problem sa vršnjačkim nasiljem i treba mi pomoć. Znači, nije poenta da sakrivamo nešto što se prosto negde ne može sakriti. Znači, nasilje se ne može sakriti. Znači, mi ga možemo prikriti za neko vreme koje će, nažalost, eskalirati tri puta više za neki određeni vremenski period. Znači, ono što podstičemo i negde nam je zaista u cilju da osnažimo direktore i psihološko-pedagoške službe, da se suoče sa problemom, da ga detektuju prvo, da se suoče sa njim i da traže pomoć u slučaju da im je to potrebno za rešavanje tog problema. Šta su prva dva nivoa, šta je treći nivo? Evo, na primjer, znači, postoje, znači, tabela, znači, vrsta nasilja i nivoi nasilja. Znači, a kad govorimo o vrstama nasilja, pričamo o fizičkom nasilju, emotivnom nasilju, socijalnom nasilju i elektronskom seksualnom nasilju, znači četiri oblika nasilja, i kad pričamo o nivoima, to je prvi, drugi, treći nivo. Recimo, na primer, vređanje ili pisanje nekih uvredljivih poruka, ili recimo, ako govorimo za elektronsko nasilje, recimo možemo da svrstamo na prvi ili na drugi nivo, razlika je u učestalosti, a koliko puta je to neko dete poslalo tu poruku drugom detetu ili pak grupi, i koje posledice mogu da je proisteknu iz takvog
načina, odnosno iz takvog vida ponašanja. U slučaju da pređe drugi nivo, znači da škola proceni da sve mere koje su preduzete nisu urodile plodom, znači može se podići nasilje, na treći nivo gde će se tražiti onda pomoć spoljašnje zaštitne mreže. Znači negde škola procenjuje u odnosu, a to je čitav niz, mislim prosto ove primjera koji su im dati u odnosu na učestalost, na posledicu, da li je u pitanju grupa ili pojedinac i kako to neko ponašanje može da utiče na žrtvu u nekom daljem toku i oporavka, resocijalizacije i tako dalje. A što oni kažu u svojim izveštajima ili recimo u razgovoru kada vi pričate sa njima, koliko često oni zapravo mogu da detektuju to nasilje? Kako to dolazi do njih? Ko to prijavljuje? Znamo da nasilnici sigurno neće prijaviti, žrtve se isto često plaše, a imamo tu i te pasivne posmatrače koji takođe ne rade ništa. Dolazak do informacija uopšte može biti na posredan i neposredan način. Znači škola može da dođe posredno do te, recimo, prepiske ili da joj dođe, mislim, dešava se da i sama žrtva dođe da prijavi da se nešto dešava ili pak razredni starešina. Najčešće to bude razredni starešina zato što deca u razredu počnu da pričaju i negde mi nasilje iz tog razloga se ne može ni sakriti. Isto tako se dešava da roditelji druge dece čuju od svoje dece kod kuće da se nešto dešava u njihovom razredu, pa oni prijave raznom starešini. Znači, prosto postoji jako puno načina kako da škola, odnosno razredni starešina, sazna da se nešto dešava u njihovom razredu. I postoji kada škola iz medija, recimo, čuje. Znači, dešavalo nam se da prvo mediji objave da se nešto desilo ili se došlo do nekog snimka na YouTube ili bilo gde i onda iz tog načina škola postupa jer su u pitanju njihovi učenici i deca koje idu u njihovu školu. Tako da ne možemo reći tačne načine kako se dolazi do te informacije da se nešto dešava. Kažem, postoji posredno, neposredno, ali prosto negde moramo da imamo svest svi mi, posebno ovi posmatrači, takozvani. I u ovom snimku o kome smo pričali na početku je bilo jako puno dece posmatrača. Znate, ono što mi imamo problem zaista što većina, znači ne samo dece, nego našeg stanovništva, govori, a to nije moj problem, moja briga, ko sam ja da se ja sad u to mešam. Znači, prosto moramo da gradimo svest da bilo koji oblik nasilja i zlostavljanja, da li govorimo o vršnjačkom nasilju, da li govorimo o nasilju u porodici, prosto moramo da imamo svest da je naša obaveza, znači moralna obaveza, na kraju krajeva zakonska obaveza, da kad imamo saznanja da se vrši neki oblik nasilja i zlostavljanja, prosto to prijavimo. E sad, ono što je loše je to da ne postoje nikakve mere protiv tih učenika koji vrše nasilje. Dakle, jedina najstroža mera, jel tako, je udaljenje iz škole, to je uglavnom neki ukor razrednog starešine. Kako ćemo onda rešiti taj problem vršnjačkog nasilja kada nemamo mehanizme represije? Pa nije da ne postoje mere. Znači, mi imamo mere koje su, kažem ponovo, u odnosu na nivo nasilja su tačno propisane i mere koje je škola, odnosno na prvom nivou učitelj, razredni starešina, roditelj, znači na drugom nivou tim za prevenciju nasilja, psihološko-pedagoška služba i škola, odnosno APP služba škole, i na trećem nivou, kažem, spoljašnja zaštitna mreža, MUP centar i dom zdravlja i ostali, znači koji prosto se proceni da postoji potreba, znači postoje mere. A šta je najgore što može da se desi jednom učeniku? Znači, najteža mera jeste udaljenje iz škole. Tematične škole, da. I prebačaju u drugu školu gde se, znači, problem samo prebacuje s jednog mesta na drugi. Ali vidite, postoje deca na koji će to da utiče. Mislim, prosto ne možemo da globalizujemo zbog toga i jesu tako poređane i sankcije koja škola može da izrekne, jer negde za neko dete je dovoljno i sama kritika koji će se popraviti. Za neku decu gde ne postoji stepen empatije, prosto recimo kao u ovom snimku, ja mislim da ni premeštaj u drugu školu neće ništa uraditi. Znači, ne možemo da globalizujemo. Zbog toga škola procenjuje šta je to što bi, znači, kad kažem škola, mislim na psihološko-pedagošku službu. To su ipak psiholog, deče psihologije,
stručno lice koje će da proceni u odnosu sa radom, sa tim nasilnikom ili pak žrtvom, ako govorimo o žrtvi, da proceni a koja će mera i gde ona misli koja će mera biti najpovoljnija i najbolje dati neke rezultate u odnosu na slučaj. Znači, zaista se dešava da se desi tako nešto strašno i da je dovoljno samo kritika ili ta svest o tome šta je urađeno i da se to više nikad ne ponovi. Ali, nažalost, postoje i deca gde se mora uključiti posle i stručna služba, znači kliničkog centra. Znači, zbog toga postoji treći nivo zaštite, odnosno kad se uključuju sve te znači, mehanizme, institucije i na kraju krajeva tužilaštvo. Mislim, prosto, znači, zato vam kažem, ne možemo da globalizujemo sve zavisnosti od slučaja, zavisnosti od tog nekog perioda posle toga i od načina kako se taj nasilnik ponaša u toku te resocijalizacije. I pa smo videli nekada da je nešto bilo bolje tokom resocijalizacije, da li je tužilaštvo ikada reagovalo? Pa jeste, mislim ne možemo da kažem da nije, jeste, ja vam sad ne mogu sve reći. Dobro, imali smo prošli put kad ste bili u studiju, kad smo razgovarali o slučaju seksualnog zlostavljanja učenika sa posebnim potrebama, tu jesu reagovali svi definitivno, ali taj slučaj je bio stvarno ekstrem, svi su bili šokirani kako se tako nešto uopšte desilo. A zato vam kažem, u odnosu na samo delo, znači, u odnosu na vrstu nasilja koja se dešava, znači, ponovno vam kažem, znači, ne postoji, znači, ista kazna za različite nivoe nasilja. U odnosu na nivo nasilja i vrstu nasilja se uključuju i institucije koje su nadležne, u ovom slučaju i tužilaštvo. Znači, ali se tužilaštvo uključuje svakako. E sad zavisi da li će tužilaštvo da proceni da tu ima dela koja se goni ili pak se ostavlja, opet kažem, na postupanju škole. Na drugom nivou to se zavisi od niz okolnosti koje se utvrdi u toku istrage. Koordinaciono telo je formirali i učenički parlament, je li tako? To je bilo nešto od letos, što vam podrazumeva? I to je zaista nešto jako lepo. Kažem, ja sam kao član tog koordinacionog tela zaista ponosna da smo negde shvatili da mere koje mi donosimo, preventivne mere koje mi donosimo, negde nam je falilo mišljenje dece. Jer mi smo, znači, odrasli koji pričamo i razmišljamo u ime dece. I onda zaista smo došli na tu ideju da pitamo njih šta je to što oni misle, šta je problem, način kako možemo da otklonimo i šta je to što mi kao institucija, odnosno kao grad, možemo da učinimo, a da se oni osjećaju bolje i bezbednije. Tako da je tim povodom formiran i gradski đački učenički parlament, znači predstavnici svih škola koji će imati svoje predstavnike i u koordinacionom telu. Znači sve one mere koje se tiču direktno zaštita i negde poboljšanje bezbednosti samih učenika će da učestvuju i oni sami da bi rekli svoje mišljenje. Još nije bilo tog sastanka, ali tako? To se sad se očekuje. Znači, svaki dan čekamo ovaj sastanak koordinacionog tela. Prosto negde i ova korona i epidemija, prosto način kako nam funkcioniš u škole nas sve negde sprečava da radimo zaista punom snagom ono što planira da se radi, kako će biti zaista ne znamo, jer svi čekamo i te neke preporuke medicinskog kriznog štaba, da vidimo da li ćemo moći uopšte da se nastavi ovaj tok same nastave. Znači, ono što je isto jako bitno da kažemo, da pored školskog parlamenta, odnosno đačkog parlamenta, mi imamo predstavnike i udruženja roditelja. Znači, negde smo gledali da uključimo kako same institucije, stručnu službu, tako i roditelje, da nam kažu iz svog ugla šta je to što oni misle da treba poboljšati ili pak dopuniti ili pak opet skroz nešto novo uraditi. I šta kažu roditelji? Ja sad pretpostavljam da su toj grupi roditelja oni roditelji koji su zapravo i posvećeni i zainteresovani za svoju decu, a da fale ovi drugi. Ali šta kažu ti roditelji? Predstavnici udruženja roditelja, oni, znači, nama prenose stav roditelja. Znači, mi ne znamo sad pojedinačno, pretpostavljamo, iskustveno pretpostavljam da je bilo i ovakvih i onakvih mišljenja oko svega toga, prosto kao što i sami kažete, i u školama kad su roditeljski sastanci, obično su redovni i dolaze roditelji dece koja su dobra. Ali ono što predstavnici udruženja roditelja u koordinacionom telu prenose, to je znači zaključak većine i mišljenje većine. I oni su zaista uz nas kao koordinacionalno telo za sve one mere koje smo mi
mi negde planiramo, smo zaista i imamo saglasnost i pristanak svih roditelja, znači predstavnika savjeta roditelja u našem telu. Tako da se mi negde vodimo da imamo saglasnost i svih roditelja u našim školama. Očekuje se, kao što ste rekli, i sastanak koordinacionog tela u narednih nekoliko dana i tu će biti preporučene i donete neke nove mere. Jeste, neke nove mere. Znači, vidjet ćemo to još do sledećeg sastanka, ali ono što znam, to je da se i mi negde prilagođavamo tom... Novom načinu sad i obrazovanja i škole i prelasku na online nastavu. Na online nastavu, jeste. Izvinjavam se, prosto negde... Svi kad pomislimo na tu online nastavu, isto tako se... Da, tako da smo negde i mi kao stručni štab negde spremni da pružimo podršku i dalje, a da se opet prilagođavamo i situaciji koja nam bude bila u tom trenutku. Tako da ćemo vidjeti još do sledeće nedelje šta će biti zvanično na snazi i u odnosu i na to ćemo predložiti i neke nove mere na sledećem koordinacionom telu. Ono što može da se desi ukoliko se pređe na tu online nastavu jeste to elektronsko nasilje. Deca prelaze u taj internet prostor i to je ono što sam ja videla, to su te njihove Viber grupe i mi roditelji to ne možemo ni da stignemo da propratimo jer to je za sat vremena nekih 500 grupa i tu se dešava svašta. Šta? Ono što zaista jeste izvesno i što negde iz prošlogodišnjeg našeg praćenja dešavanja u školama jeste da nam se smanjuje vršnjačko nasilje u smislu stvarnog sveta, ali nam se znatno povećavaju problemi u online svetu, odnosno to neko elektronsko nasilje. I što je negde razumljivo s obzirom da su deca svi online, da imaju pristup internetu, da imaju negde zaista mnogo više slobodnog vremena nego što bi ga imali da idu redovno u škole. Ono što je negde preporuka zaista za sve roditelje da pored u svo poštovanje i naših radnog vremena i obaveza, negde život koji nam nanose, da prosto imamo uvid u to u kojom su vam grupama prvo vaša deca, da li su to zvanične grupe koje se formiraju u okviru razreda ili škole, ili su to pak neke grupe. Sad se to opet recimo dovodi do pitanja stvara poverenja. Da li će dete vama reći u kojim je stvarno grupama i negde, to je sad opet ulazimo u neku drugu temu. Ili ćemo morati da budemo detektivi? Pa ne detektivi, znate, mi ne možemo saznati, ma koliko poznavali samu tehniku, mi ne možemo da budemo detektivi naše dece u ovom svetu. Jer je to jedina oblast koju oni definitivno znaju bolje od nas. Znači, i negde mi ne preporučujemo to da sad pratimo, ucenjujemo, pretimo, nego zaista da stvorimo to neko poverenje, ne da mi znamo svaku grupu gde se ono nalazi, ali da imamo tu slobodu da ako je nešto ne prija u samoj prepisci, komunikaciji u toj grupi, da vam to kaže. Znači, ne da vi sad čitate prepiske nje i njenog, ne znam, simpatije ili drugarice ili šta god, nego zaista ako ta prepiska pređe granicu pristojnosti ili onoga što njoj prija, da vam prosto ima slobodu, da vam to kaže. Dobro, naravno, moramo voditi računa, ta tema nema veze sa vršnjačkim nasiljem, ali ima veze sa predatorima, moramo voditi računa s kim nam se deca dopisuju u tom online svijetu. Ako je grupa zatvorena u smislu razreda, onda prosto, znači, predator tu ne može da uđe. Ali ako je grupa otvorena iz ko zna kojih razloga i ko je formirao uopšte tu grupu, onda zaista imamo i veliku verovatnoću, odnosno strah da će tu pojaviti i neko ko ne bi trebao da bude. I opet, znači, i ako imamo tu otvorenu, takozvanu otvorenu grupu, znači moramo da naučimo našu decu da koja god komunikacija koja prelazi vršnjačku komunikaciju, iako je neko pita, znači, neke intimne stvari iz njenog života, u smislu, ja vam sad citiram, da li nosiš gaćice, da li nosiš grudnjak, koje boje ti je, da prosto shvate i da znaju da to nije komunikacija vršnjaka i da prosto tu o komunikaciji u samom startu moraju da prekinu i da prijave to nekom starijom. Da prokomentarišemo malo taj slučaj toga što je sada to vršnjačko nasilje sve dominantnije među devojčicama. One su nekad bile nasilnice verbalne, međutim sad se to prebacilo i na to fizičko nasilje. U poslednjih par godina mi imamo porast nasilja uopšte među devojčicama. Posebno ako govorimo o... Znači, o elektronskom nasilju, tu imamo zaista veliku prednost devojčica. E sad to negde smo mi pokušavali da shvatimo zbog čega je to tako. U stvarnom svetu vršnjačko nasilje vrše uglavnom dečaci. Kažem uglavnom, zato što je to do pre, recimo, možda 2-3-4 godine, je bilo
u okviru statistike negde tako pokazano. Kako smo prešli svi negde u taj neki virtualni svet, devojčice koje su mnogo aktivnije na društvenim mrežama nego dečaci, su preuzeli primat čak i te zloupotrebe u smislu šikaniranja, vređanja, ogovaranja, pa čak i kačenje ovakvih snimaka kao što je ispao sada. Znači, negde su one mnogo aktivnije na društvenim mrežama nego dečaci. Kada govorimo o stvarnom svetu, počinje da nam se izjednačava broj vršničkog nasilja koje vrše dečaci i koje vrše devojčice. Znači, da već imamo negde generacije koje negde stasavaju ili već su u toj kategoriji, jel, kao adolescenata, koje negde preuzimaju primat tog agresivnog ponašanja. Sad se ponovo vraćamo i na porodicu, i na negde vršnjačke grupe, i na negde vrednosti koje mi ostavljamo toj deci, način kako oni smatraju da treba da se dokažu i pokažu u toj nekim društvenim slojevima. Dakle, devojčice više ne žele da budu princeze, nego su sada sve češće nasilnice. Da, zato što, nažalost, i u društvenim krugovima, prosto negde i u našem društvu, takva deca, odnosno takvi ljudi uopšte, izazivaju mnogo veću pažnju nego dobra deca koja imaju neke rezultate u školi ili pak nauci ili već sportu ili već gde god. Znači, nažalost, mnogo više pažnje poklanjamo. Čak i kad pričamo, znate, mi uglavnom pričamo o deci koje imaju neki problema u ponašanju, koji imaju neko devijantno ponašanje. Mi jako retko pohvalimo i pričamo uopšte o deci koja zaslužuju mnogo više pažnje nego ova deca, a koja su uradila i ostvarila neke rezultate na kojima treba svi mi da čestitamo. Prosto negde, znači, sistem društvenih vrednosti nam se zaista poremetio i mnogo je interesantnije čak i medijski izveštavati o ovakvim slučajima nego da je neko osvojio, znači, neku nagradu ili neku medalju na nekom takmičenju. Dobro, mi se trudimo prosto da propratimo i sve te neke lepe stvari i naše medalje koje učenici iz Srbije osvajaju sve češće i gimnazije i svega, ali nekako su ti reality programi nešto što napada sa svih strana, nešto što gleda veliki broj populacije, iako se svi prave da ne gledaju. I to je nešto što nas kontaminira definitivno. Ne samo reality programi, prosto negde kompletno društvene norme, moralne norme su nam poremećene. Ja ne verujem da je to isključivo samo zbog reality programa, ali negde nam se reality preliva u stvarni život, gde imate ljude koji se nisu školovali, koji zauzimaju medijsku pažnju, ljudi koji nemaju nikakvo znanje ni stručnost, niti su, sad kažemo slobodno, zaslužili taj medijski prostor, ga dobijaju u odnosu na one koje zaista. Prosto negde nam je to, znači, ne samo kod nas, a tako je u cijelom svetu, znači, prosto da sad ne budemo mi sad kako nešto izdvojeni. Znači, jednostavno, neki sistem društvenih moralnih normi nam se malo tu ove remeti, pritom nam porodica gubi sve manji, znači, uticaj na samo dete, na samog pojedinca, što se opet i odražava na njegovo ponašanje. Škola, a porodica, ulica, pa čak i mediji, prosto mislim da imamo neki disbalans svega toga, što se svakako i odražava na te mlade populacije koje nam sad dolaze. I gde je rezultat upravo i ovo, recimo i ovaj snimak, stepen surovosti koji oni pokazuju. Dobro, šta onda treba da se radi? Mislim, nekako svi u porodici, roditelji treba da obrate pažnju na svoju decu i nekako je na njima najveća odgovornost. Ne možemo očekivati ni od škole, ni od nastavnika, ni od učitelja da nam decu vaspitavaju. Šta nam kreće od porodice? Mi to prosto hteli ili ne hteli, znam. Znate, slušam već godinama da se roditelji, ajde uslovno rečeno, brane, da nemaju vremena, da jako puno rade. To se stoji. Ali prosto mi moramo prvo da budemo roditelji. Znači, prosto morate da primetite da postoje promene ponašanja kod vašeg deteta. Da biste to primetili, morate s njim da provodite bar neko vreme kvalitetno. Znate, jako je strašno kada se dešava neki oblik nasilja, recimo u školi, a da dete mesecima trpi taj oblik nasilja, a da vi kao roditelji to niste primetili. Znači, ne možemo da se oslonimo isključivo na školu. U školi postoji jedan psiholog i jedan pedagog. I prosto je nemoguće očekivati od tih ljudi da isprate svako dete u školi. Prosto je nemoguće. Znači, tu su da kad se mi kao roditelji obratimo za pomoć, da nam pruže tu neku stručnu pomoć. Ali mi kao roditelji imamo glavnu i negde osnovnu ulogu da pratimo naše dete i pored svih poslova koje mi radimo i tempa života koji živimo, da primetimo promene ponašanja. Svako dete, bilo nasilnik, bilo žrtva, ima promene ponašanja.
Znači, doći će kući nervozno, uznemireno, ako je nasilnik, ako je žrtva. Će, recimo, da izbegava neke obaveze koje je imalo do tada, sport, škola ili već neke, znači, vannastavne aktivnosti, da provodi mnogo više vremena online, jer će da prati da li je to nešto izašlo na nekim društvenim mrežama. Znači, prosto negde moramo da vidimo šta nam radi to dete. Sad se ponovo vraćamo, kažem, na ono što negde naša porodica, mislim, da gubi to da imamo uvid šta nam dete radi u stvarnom svetu, a kamoli koje probleme i šta je ono što imamo na internetu. Mislim da je taj negde ekonomski moment nam je preovladao, taj neki roditeljski, odnosno moralni, da mi prosto moramo da imamo uvid šta nam dete radi, kako je dete, da li ima neki problema, da bi se prosto svi problemi koje postoje se rešavali preventivno. Tako da je to negde i staviti roditeljima da i pored svog napora da preživimo taj neki ekonomski moment, znači prosto moramo da se bavimo našim decom i da primetimo, jer to samo od nas zavisi, da li ćemo primetiti na vreme da se nešto dešava. Znate, posledice mogu da budu katastrofalne. Neka deca koja su mentalno jača će biti samo možda povređena, gde će vremenom to da prelaziću. Ali postoje deca koja možda imaju još nekih dodatnih problema osim tog nasilja kojim se dešava u školi. Možda imaju problem u svojim porodicama, u komunikaciji sa vršnjacima, sa simpatijom ili već šta god muči to dete. I ako mi kao odrasli to ne primetimo, znači možemo da izgubimo život tog deteta. Znači prosto negde, znači moramo da shvatimo da stepen posledica, znači ne možemo da kažemo možda bude taj, nego je svako dete individua za sebe, svako doživljava to na svoj način i svako na kraju krajeva se nosi sa tim, bori sa tim i na kraju krajeva posledice su zaista različite, videli, a to nam ne treba. Da, i videli smo da je bilo puno smrtnih ishoda i zbog objavljivanja tog sadržaja na društvenim mrežama, da deca u tim godinama su prvo jako osetljiva i samo to, same te godine su teške, adolescencije. A još nešto dodatno što ih provocira, kao što je to nasilje, pa mislim, to je strašno da te neko sad tuče u školi na očigled svih, da kaže šiške su ti raspad i da te povredi fizički na kraju krajeva. Ali u svesti nasilnika, u ovom slučaju, to što vi govorite, nije samo da povredi to dete, nego da mu se nanese još veća patnja i bol, samim tim što su snimali sve to i okačili na društvene mreže. Znači, to je sad prolongira ta sekundarna viktimizacija i ostalo. E, upravo to, znači, to je u stvari taj stepen surovosti, da nije dovoljno što ste već naneli bol i sramotu ili šta god o tom detetu, nego dodatno ćemo to uraditi tako što će za kratko vreme vidjeti njih hiljade i hiljade. Ono što jeste problem kod virtualnog sveta i tih društvenih mreža jeste što mi ne znamo ko je skinuo i sačuvao takav snimak. Znači, taj snimak može da se skine sa društvene mreže i skinuće se, jer u pitanju je dete, ali mi ne znamo ko je sačuvao taj snimak i da li će se taj snimak pojaviti za godinu, dve ili pet. Znači, to jeste u stvari taj dodatni element koji čini još ovo teže, još ovo delo još težim. Znači, što ne znamo kada će se pojaviti i ne znamo gde će se pojaviti. A to je dete koje će za godinu, dve ili pet godina već prevazići te neke probleme, odnosno posledice koje je imala verovatno uz svu pomoć i porodice i stručne službe, i tamo će se negde stati na noge da se može to ponovo, znači ponovo neko možda okači. E, to u stvari jeste problem. A kad govorimo uopšte o nasilju i zlostavljanju putem interneta? Pomenuli ste saradnju sa roditeljima i vi često sad organizujete i radionice po školama, predavanja i tako, pogotovo kad je u pitanju zloupotreba psihoaktivnih supstancija, ako se ne varam. I koliko se roditelji odazivaju? Koliko su oni tu zainteresovani? U kom broju dolaze? Mali odziv. Znači, ja mogu da vam kažem da škola koja ima 1000-1200 učenika, na takvu neku aktivnost dođe recimo 5 roditelja. A to je zaista jako malo. Oni se pravdaju da nemaju vremena, međutim ja zaista to ne mogu da shvatim i da razumem, jer su sve aktivnosti koje se sprovode u okviru koordinacionog tela su prilagođena, znači, vremenu roditelja. Znači, sve aktivnosti se realizuju u večernjim satima u dogovoru sa školom. Prosto negde ta nezainteresovanost roditelja
i možda i strah da čuju nešto što će ih povrediti i poremetiti taj neki, znači uslovno rečeno, mirnu porodičnu sredinu, mislim da ih sprečava da dođu na sve te aktivnosti. Pre par godina je bila akcija Ministarstva unutrašnjih poslova sa Gradskom upravom za obrazovanje, gde se su roditelje pokazivale psihoaktivne substance u smislu da znaju da prepoznaju vrste i oblike uopšte šta sve može da se desi i šta prosto postoji na tržištu psihoaktivnih substanci, iako je bila loša posvećenost roditelja. Znači, i tek kad roditelji čuju od drugih roditelja šta je bila tema, e, onda imaju dodatno interesovanje da se to... Mislim da je bežanje od istine i negde od sobstvene odgovornosti ključni problem, da bolje da ne znam, bolje da ne saznam, nego da mi se to nešto, recimo, dešava. Mislim da je zatvaranje očiju i bacanje po tepih osnovni problem. Imali smo i pre nekoliko godina besplatnu podelu testova koje je obezbedio grad Novi Sad za besplatno testiranje na droge, i to na 5 vrsta droga, i da ja sam čula nakon toga da je jako malo roditelja, to je možda maltene niko ko je shvatio, ko je testirao svoje dete i shvatio da dete ima problem sa drogom, da nije to prijavio školi. Nije morao da prijavi školi. Znači, negde, kada je, to je bila inicijativa koordinacionog tela, znači upravo za tu podelu testova, nisu oni imali obavezu da prijave školi, ali su imali na raspolaganju, znači, dom zdravlja, odnosno ove institucije koje su bile tu u slučaju da je test pozitivan ili da je roditelj sam posumnjao, koje su na raspolaganju i za pomoć. A tako da mi tu stvarni negde povratnu informaciju koliko je dece zaista nemamo, jer se to prosto nije ni tražilo zbog zaštite ove ličnosti i zaštite podataka. Ali bilo je i puno roditelja koji nisu ni prihvatili testove i nisu uzeli testove. Čemu? Pa, znate, ja kao neko, i kao roditelj sa jedne strane, i kao neko ko se bavi ovim problemom, a mogu da kažem da je to samo bežanje od stvarnosti. Ako vam je već grad obezbedio taj test, ako je nimalo nije bio jeftin, znači, da iskontrolišete svoje dete, odnosno da vam čisto stoji preventivno. Ja sam, recimo, čak govorila da stavite ga u čašu za četkicu za zube. Čisto preventivno, psihološki, da se deluje, da postoji mogućnost da ćete vi u jednom trenutku uraditi taj test. Znači, prosto da ih sačuvamo bar u tom nekom periodu odrastanja 12-13 godina, kad su oni zaista u iskušenju da probaju, da vide šta je to, da imaju tu negde, ajde, svest da postoji, strah na kraju krajeva, da postoji, znači, mogućnost da to roditelji provere, ali kao što vi kažete, jedan dobar deo roditelja nije ni uzeo test. Zašto? Znači, verovatno strah od samog odgovora. To je prosto negde, znači, moje kao roditelja, ne znam šta bi drugo moglo da bude ako vam se već daje taj test na poklon. A pogotovo kada smo protekli godine isto i bili u prilici i videli da su razni mladi ljudi umrli od droge, od tog ekstazija koji je bio 5 puta jači. Oni su umirali 19, 20 godina, 18 na ulici. Znate šta je problem? Mi kad razgovaramo s roditeljima, inače uopšte, pa i u okviru psihoaktivne substance, ja verujem svom detetu. E, to je osnovna rečenica, znači prva i osnovna rečenica sa kojim roditelj počinje. Ono što, prosto negdje imam potrebu da kažem i ovim putem, kontrola i proveravanje svog deteta nije remećenje tog poverenja koje vi svakako imate. Znači, ono što mogu da garantujem, da roditelji ne znaju šta deca rade dok su, recimo, online. Prosto, to zaista mogu da garantujem. Pored svih ovih iskustva koje imam i svih ovih razgovora, i sa decom je obilazaka škola, mi možemo da tvrdimo da poznajemo svoje dete u stvarnom svetu, dok ste vi pored njega. Ali kad vi niste pored njega, čak na ulici, da li će se javiti komši kao što ste ga učili, ili već, znači, ne znam, neke najbanalnije primere, znači, to ne možete da garantujete. Čak, znači, posebno ono što radi na društvenim mrežama. Negde dete, kažu psiholozi, ima nekoliko ličnosti. Znači, jedna ličnost je u stvarnom svetu, jedna je u virtualnom svetu kad ste vi prisutni, znači kad ste vi njemu prijatelj na tim društvenim mrežama, to sigurno neće raditi. I opet treća ličnost deteta, možda negde stvarna ličnost deteta, prava ličnost deteta, jeste upravo ona na društvenim mrežama gde misli da ga niko ne kontroliše i niko ne vidi šta on radi. A dešavalo se vrlo često da deca koja su uslovno rečena dobra, znači koja su dobra deca, dobri đaci,
primerena deca u smislu samog vaspitanja u porodici, znači upravo rade znači, najteža dela koje postoje na društvenim mrežama. Znači način ispoljavanja nezadovoljstva, besa, možda previše očekujemo od te naše dece. I recimo ono što ja nikad neću zaboraviti jeste znači, odgovor jedne devojčice kad smo je pitali zbog čega ne bi rekla roditeljima da ima bilo koji problem na internetu. Je rekla da ne bi ih razočarala. Da, i to je definitivno znate, problem roditelja. I onda se postavlja pitanje šta mi, znači, šta očekujemo i šta smo postavili kao merilo i kao neke standarde u našoj porodici ako se dete plaši da vas ne razočara. Da. I samim ti vam ne bi reklo za bilo koji problem koji ima. I taj bes, ta frustracija, to nezadovoljstvo koje dete ima i taj strah na kraju krajeva da neće ispuniti vaša očekivanja je uglavnom vode skroz na drugu stranu, a to je da to sve ispolji na društvene mreže gde se lažno predstavi i gde negde sve to što je muči ispoljava kroz način komunikacije i sa vršnjacima, ali i sa predatorima koji su na mreži. Tako da imam ja začaran krug gde bežeći iz jednog problema ulaze u drugi problem koji je zaista mnogo veći nego što je sam razgovor sa roditeljima. I dobro, tu sad svi nekako treba da učimo i nikad kao roditelji, nikada nismo sigurni da li smo dobro postupili, da li smo dobri roditelji, nismo to nešto što se uči celog života. Jest. I ne znam, i ne postoje nikakvi testovi, te kada se nešto dobro desi, onda vidimo da smo bili dobri. Nažalost, često se dešavaju loše stvari gde roditelji uvek nekako sumnjaju sebe da su oni krivi za to i najčešće i jesu, što je najgore. Pa da, negde propuste nas. Znate, najteže je reći roditelju, odnosno čoveku, da nije uspeo kao roditelj. I kad su pitali Bill Gatesa šta je njegov najveći uspeh, on je rekao što ima dva sina koja su na pravom putu. Znači, negde je zaista najteže biti roditelj, posebno u ovim vremenima koja su negde sada. Izazovna jako. Jako, izazovna jako. Deca su nam, kažem, zbog svih okolnih okolnosti o kojima smo pričali, su vrlo izložena tim nekim pogrešnim vrednostima koje nam se plasiraju i koji se nude. I zaista ono što možemo da uradimo i da kažemo da smo uspešni, jeste ako nam je to dete negde na tom pravom putu. Kad se nešto desi, roditelj je taj koji krivi sebe, da nije dovoljno vodio računa, da nije dovoljno imao vremena itd. itd. Ono što, i ako se tako nešto desi, svi će mi to pomisliti, bez obzira šta ko radi, čime se ko bavi, ćemo pomisliti da li sam dobro uradio, da li sam strog roditelj, da li sam znači, previše tolerantan roditelj, da li, to je ono pitanje večito, gde je granica? Da li sam strog ili sam previše tolerantan. Znači, prosto negde moramo svi pojedinačno naći meru. Da bi svako dete nije isto. Znači, moramo naći negde meru, a da bi to upravo sve našli, izbalansirali, moramo da pratimo svoje dete. Znači, pratimo u smislu ponašanja i odrastanja i potreba i navika, pa na kraju krajeva i samih problema. I to bi bila neka poruka koja je upućena roditeljima. Šta imate da poručite deci? Da prijave sve što im ne prija, znači kako u stvarnom svetu, tako i na internetu, da kad prijavimo znači, neki oblik nasilja, zlostavljanja ili ste par, znači ne morate biti direktni učesnik toga ili ste bak sam posmatrač, da to nije znači, odavanje tajne, da to nije, kao što deca kažu, da... Da su drukare. Da su drukare, da sad tražim izraz njihov, da su drukare, nego zaista da shvatimo da je to naša moralna obaveza, na kraju krajeva zakonska obaveza i da negde ako na vreme detektujemo problem i ako vam nešto ne prija, znači recite bilo kome odraslom, znači recite na kraju krajeva razrednom starešini ili znači od sledeće nedelje će biti još znači, neke mogućnosti da će deca moći da prijave anonimno znači ono što im se dešava u njihovim životima, a što smatra da bi trebalo da intervenišu neke institucije. Dobro, i to će vjerojatno poboljšati rešavanje tih problema, jer se deca jako plaše. Jeste, jeste. Nastavnicima, nastavnom osoblju, šta ćemo njima poručiti? Neka im je Bog u pomoć, pogotovo sad u online nastavi. A zaista jeste tako. Njihov posao zaista nije lak.
s jedne strane imamo sve ovo o čemu smo mi danas razgovarali, a s druge strane oni imaju protokole, imaju zakoni, imaju striktna, znači i ovlašćenja, znači na koji način mogu da postupaju, imaju različite roditelje koji će da reaguju različito na sam poziv razrednog starešine i to treba napomenuti. Znači njima zaista ovo je samo preporuka da se drže svojih protokola i da negde svi budemo ljudi. Znači da ne zatvaramo oči i ako nešto čujemo, bolje tri puta pogrešno prijaviti, a da nije ništa, nego da jednom zaista se dešava nešto strašno u životu deteta, a da mi to ne prijavimo. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam. Došli smo do kraja i ovog popodneva sa Tanjom. Evo, čuli ste gospođu Biljanu Kikić-Grujić. Dakle, i to je ono što negde svi intimno i osjećamo i znamo da tako treba. Pogledajte svoje dete ili svoju decu, zagledajte se i dajte sve od sebe da od njih napravite dobre ljude, jer neće niko drugi. Želim vam prijatan ostatak dana i svako dobro.